veliki pozdrav od nas još jednom. Danas imamo nešto novo, što još uvijek nema na tržištu Srbije. Našao sam u Hrvatskoj, u Milleru. U pitanju je Red Bullovo energetsko piće, koje je za razliku od svih Red Bullova koje znamo, 100% prirodno, organsko, bez veštačkih boja, konzervanasa i slično. I to je, da kažem, glavna i centralna razlika između Red Bulla, na koji smo navikli iz svih kategorizacija ukusa, i ovog takozvanog Red Bull Organic. Bez hemije. Bez hemije, da. Koliko god je to moguće, vidjet ćemo kakvi su ukusi. Pred nama imamo 3 ukusa. Jedan je kola, sledeći je džumbir i posljednji je crna naranđa. To nam onako zvuči možda i najinteresantnije, jer šta to može biti crna naranđa, što znači da definitivno nije crna naranđa u pitanju kao crna, nego da je u pitanju naranđa sa dodatkom nečega, čega mi sad ne znamo. S obzirom da je svako od ovih limenki miks svega i svačega, morat ćemo da koristimo deklaracije koje su bile, puškice, tako je, koje su bile nalepljene na konzerve, na limenke, na konzerve. Sjajno. Evo ovako, znači prvo možemo da probamo baš Coca-Colu, koja se nalazi kod Petra. Glavni sastojci su, pored onih klasičnih, koncentrat soka od limuna, kofein iz zrna kafe, limun, džumbir, limeta, vanila, sladić, galanga, cimet, kola, orah, kakao, naranđa, koka list, kardamom, metvica, pinja, muškatov cvet, klinčić. Znači, ovo je, ljudi, bomba svega i svačega. I ja sam inače ovo bacio u kantu pre nego što smo počeli da snimamo, međutim morali smo da izvedemo iz kante, jer ovo ne možemo da zapamtimo sve ovo. Tako da, Petre, jedva čekam da ovo probam. Ja sam mislio da je ovo Coca-Cola, s obzirom da piše na njoj kola. Tako da, ajde, svejedno, ali ovo je, što je lepa boja. Pa kola. Pa nije baš, pogledaj boju ovog pene. Kod Coca-Cola je... Da, malo je svetlija kola, ali to što je prirodno sve, pa ne može biti baš jer pravo... Konjak ima ovakvu boju. Reče neko ko ne pije alkohol, da. Ja se ne razumela. Jeste, konjak ima tako, da. Kako je. Meni je ovo kao gumene bombone Coca-Cola. Bukvalno to. Živeli. Živeli. Ovo zvuči obećavajuće. Modifikovana Coca-Cola. Znači, ima ukus Coca-Cola. Da, ali ima u pozadini neki... Ima u pozadini sve i svašta. Da, nedefinisano nekako, nije loše. Jeste kola, ali... kao specijalno za neke kola sa nekim ukusom, ali ne mogu da odredim šta je, koji je to... Da, mislim, teško je odrediti zato što ima sve ovo što ima, što smo pročitali. Ja sam čak čitao, s obzirom da je hrvatska deklaracija, verovatno se nešto kod nas ne kaže ovako kako sam ja pročitao, tipa metvica, pinja, ok, muškatov cvet, da, klinčić, to je i kod nas. Šta je klinčić? Galanga, kola, nismo sigurni za neke od ovih sastojaka što to može biti. Da, za pola stvari. Ali skroz je ok. Da. Oduševljen nisam. Ja, ali okej. Zanimljivo. Neobično, drugačije. I piše Simply Cola. Ovdje piše Simply. Ne, ovdje piše Ginger Ale. A na Black Orange piše Black Orange. Tangy and Natural. Hoćemo sada probamo... Sledeći je džumbir. Da vidimo šta tu imamo. Ali ovdje nema. Ovdje su samo arome džumbira, bergamota i limuna. Znači, drastično manje sastojaka nego što je to slučaj sa Simply Cola. Meni ovaj bergamot najinteresantnije zvuči. Da. Mislim, od džumbira nema šta se znamo kakav ukus, ne moraš više, dobro je? Dosta ima pene. Da. I to je tako otvoreno, a čaše su visoke i onda peni. Ja nisam neki pivo, pa da znam kako sipam bez pene. Aroma je, što se tiče arome, onako je specifična. Ko neki osveživač za kola, onaj miris za kola, tako mi nešto ima. Mnogo je prijatniji ukus nego što je miris. Kao lopina možda. Ma kako lopina, nema veze. Meni na to je najviše učin, pošto nije nešto drugo me ne podsjeća. Nije kao lopina, ali najsličnije od svih pića što sam pije. Baš čudno. Ja sam očekivao da će džumbir da preovladava, međutim ne. Definitivno ne. Kola mi je lepša. Meni neobično, ali lepša mi je kola. Nekako mi je čudan ukus. Jeste, baš tako. Mi smo mi navikli na prirodu, samo hemije neke pijemo. I da vidimo da je onaj Black Orange, eto isto imamo svega.
koncentrisan sok od limuna, prirodna aroma naranđe, aroma gorke naranđe, aroma gorke kajsije i koncentrat soka od šargarepe. Ovo je... Baš Ovo zvuči najzdravije. Da, sad ću da imamo kakva je gorka kajsija. Da. Znači, sva su pića organska, 100% prirodna i to je, da kažemo, prednost i razlika u odnosu na energetsko piće Red Bull, klasično energetsko piće Red Bull. Ja sam ti sipao. Dobre. Slične su boje, ali sve svetlije, svako je bilo svetlije po malo. Ovo baš ima onako lepo aromu naranđe, nije jaka. Da. A ovo mi je kao modifikovana Fanta. Znači, modifikovana Coca-Cola, XYZ i modifikovana Fanta, jel da? Da, ovo najviše na Fantu liči. Možda Fanta, ono što je naranđa mandarina. Ne znam zašto, meni malo liči na mandarinu, a nema navedena mandarina. Da vidimo koliko imamo, na 100 ml imamo 39 kalorija, 39, i kod ovog posljednjeg isto 38. Kod redovih energetskih je 42 do 44 kalorija. 2,5 puta, znači 70, oko 90 do 100 kalorija maksimalno. Šećeri su 9%, tako i ovdje. Slično i redovni Red Bull ima 42 od 44 kalorija na 100. Da, sadrži naravno kofein i naravno ne preporučuje se deci, trudnicama ili dojiljama i to je klasično za svako energetsko piće. Tako da piše iz kontroliranog biološkog uzgoja. Da, zašto je organsko mora. Tako je. Evropske regulative su baš stroge. Pa čekaj, ti kažeš ti? Meni između 3 i 4. Meni je ocena 3. Možda, ajde, više na 3 meni. Više na trojku, tako da. Možda sam više očekivao Red Bull. Meni su energetska pića, da, ja sam očekivao da je čak ukusnije od Red Bulla. Meni je Red Bull jedan od omiljenih energetskih. Tako da definitivno naša ocena za ova 3 Cola, Ginger, Black, Orange, organska Red Bulla je 3.